Viševekovni mit o velikom prijateljstvu Srbije i Rusije, prožet zajedničkim slovenskim, pravoslavnim i jezičkim nasleđem, rezultovao je početkom novog milenijuma potpisivanjem energetskog sporazuma dvaju zemalja. Tako napisan sporazum označio je Srbiju kao zemlju koja će u narednim godinama postati energetski u potpunosti zavisna od Rusije, zemlje koja je jedan od njenih najvećih zaštitnika u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija od usvajanja raznoraznih rezolucija i priznanja nezavisnosti Kosova. Ruska državna kompanija Gazprom Njeft kupila je NIS za 400 miliona evra. Osim kompanije, postali su i vlasnici rafinerija nafte u Pančevu i u Novom Sadu, svih bušotina u Srbiji, ostale opreme, kao i ove zgrade koje se nalazi iza nas. Njena izgradnja počela je 89. godine dok se kompanija još zvala Naftagas. 91. promenila je naziv u NIS. Donedavno u ovoj zgradi bio je smešten i Srbijagas. Osim kupovine NIS-a, Gazprom Njeft dobio je oko 12% udela u pančevačkoj HIP Petrohemiji, kao i 50% udela u podzemnom skladištu gasa u Banatskom Dvoru. U međuvremenu, taj udeo je povećan. Obaveza ruske strane bila je i da izgradi magistralni gasovod Južni tok. Iako je projekat počeo, on se nikada do danas nije završio. Srbija je danas veoma zavisna od uvoza energenata iz Rusije. Čak 80% gasa Srbija uvozi iz ove zemlje. Preostalih 20% dobija se iz domaćih izvora. Na taj način, Srbija je jedan od najvećih uvoznika gasa u Evropi. Ja bih rekao da je onaj trenutak kada je Srbija rešila da proda gas, da ona da proda NIS ispod tržišne cene i u transakciji koja se na kraju ispostavila da se vodila pre na osnovu nekih političkih kriterijuma i političkih potreba nego na osnovu neke čvrste komercijalne računice, zapravo da je to rezultiralo time da smo mi danas skoro pa 100% zavisni od ruskog gasa, što je najvratnije realnost koja se neće promeniti u narednih nekoliko decenija. Pre svega nije bilo dobro to što je rudna renta dogovorom pre svega sa Koštunicom zadržana na bezobrazno niskom nivou. Druga stvar, sama cena za NIS je jako niska, bila dogovorena i to nije bio deo pregovora, to hoću da kažem. U ono vreme, to je bio jedan sporazum, podsjetit ću, iza koga su stali svi, sem Lige socijaldemokrata Vojvodine i LDP-a. Druga stvar koja je važna da se kaže, ja sam vodio pregovore o socijalnom sporazumu ili, ajde da kažem, delu sporazuma koji se ticao zaposlenih u NIS-u. Nisam ponosan previše čak ni na taj sporazum, iako smo izborili 720 evra po godini staža otpremnine, a ono što je bilo možda najznačajnije tokom tih pregovora je da je gospodin Mališev, koji je pregovarao sa mnom ispred Gazproma, doneo njihov due diligence izveštaj koji se ticao realnog stanja NIS-a u tom momentu. To je bilo katastrofalno. Naravno, ja nisam čovjek iz privrede, ali mislim i ja i ceo pregovarački tim smo bili zaprepašćeni brojevima kojima je ruska strana raspolagala i koji su pokazivali da je NIS u teškoj dubiozi, u velikim dugovima, neisplativa kompanija. I ono što je bila šlag na tortu je ruska strana tvrdila da NIS ne vredi više od 160 miliona evra. Te 2008. godine u oči izbora nema političara iz Srbije koji nije jurio u Moskvu da se bar na sekund vidi i ako je moguće da se ikako fotografiše sa Vladimirom Putinom. Dakle, to je radio i Koštunica, to je radio i Tadić, to je radio i Dinkić, to su radili svi redom, to je Velja Ilić, kogod je mogao da dobije priliku, oni su svi u tome učestvovali i tada je prodati NIS za 400 miliona evra. Ispostavilo se da je jednogodišnji profit bio dovoljan da se pokrije taj trošak i od tada je NIS godinama bio jedna od najprofitabilnijih kompanija u Srbiji. Znate, ja sam tad stvarno objektivno, nisam bio neki čovjek koji donosi odluke, ali to mene ne eskulpira. Hoću da, dakle, zaista se ne vadim i kriv sam kao i svi ostali. Mada mi je malo već preko glave da preuzivam tuđe kamate da ja plaćam, a većina tih ljudi je sada u SNS. Ali, naravno da mi je žao, ne samo zbog toga, znate, žao mi je zbog toga što je tadašnja demokratska stranka i vlast DS-a kao seniorni partner, kao moćniji partner u vladi, nije uzimao resore koji su od suštinskog značaja za život ljudi.
Pa jeste, to i energetika. Ta 2008. jeste bila jaka simbolika te transformacije. Dva mesta u tadašnjoj vladi vezane za energetiku u 2008. kada je došlo do onog pomirenja Demokratske stranke i Socijalističke partije Srbije. Dva mesta vezana za energetiku su pripadale Srpskoj socijalističkoj partiji Srbije. Ministarstvo energetike gospodinu Petru Škundriću, naravno, i Srbijagas gospodinu Dušku Bajatoviću, koji do dan danas tu funkciju obavlja. I to je, ja bih rekao, veliki adut koji Socijalistička partija Srbije koristi da bi ostala i dalje deo vladajuće strukture. Jer mi, to je situacija, paradoksalna situacija koju mi imamo već nekoliko godina. Gospodin Aleksandar Vučić i njegova vlada apsolutno dominira scenom. Ona može da veoma lako pusti SPS niz vodu i da se odrekne koalicionog partnera, ali ona ih i dalje drži kao deo vladajuće koalicije. Sada tu postoji naravno i taj sebični motiv da se možda podeli odgovornost za nepopularne politike i potencijalne neuspehe sa koalicionim partnerom, ali isto tako naravno postoji ta potreba da se Moskvi pošalje signal da i dalje tu politička partija koja je bliska Moskvi. Taj energetski sporazum je zapravo, će nas koštati kao Svetog Petra Kajgana, pre svega zbog toga što je taj sporazum pravljen samo zato da bi se podigao rejting tadašnje vlasti Demokratske stranke Srbije i Demokratske stranke uoči izbora. I svi su, kažem, svi su se utrkivali da sebi pripišu zasluge za taj sporazum. Pri tome, taj sporazum, kada se gleda u paketu, možda bi još mogao i da prođe. A problem je u tome što sve ono što je bila naša obaveza je moralo se realizuje istog trenutka, a sve ono što je bila obaveza ruske strane je bila biće. I nikad nije bilo, nažalost. Svi znamo kako je završio Južni tok. Ruski Lukoil takođe je stekao dominantan položaj u naftnoj industriji Srbije kupovinom Beopetrola i njegove mreže od 180 benzinskih pumpi širom Srbije. Lukoil je platio ovu akviziciju 134 miliona dolara. U finansijskom sektoru u Srbiji je od 2003. prisutna ruska Sberbanka sa velikim brojem filijala i imovinom od skoro milijardu evra. I VTB banka je ušla na srpsko finansijsko tržište 2012. i uprkos tome što je bila mali igrač na tržištu, posredovala je u prodaji evroobveznica Srbije u iznosu od 750 miliona dolara. Čini se da najveći uticaj Rusija u Srbiji ima u gasnoj kompaniji Srbijagas, koja se od osnivanja 2005. u potpunosti oslanja na uvoz i distribuciju ruskog gasa. Najveći posrednik u tom poslu svakako je generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović, ujedno zamenik predsednika Socijalističke partije Srbije, vodeće stranke za prikupljanje ruskih glasova u Srbiji. Kada je Socijalistička partija Srbije bi ušla u koaliciju sa Demokratskom strankom, oni su od tog momenta znali šta hoće i nisu pogrešili očito, jer je to zlatna koka iz koje može da se crpe ko zna koliko novca na razne načine, za razne potrebe. To je firma kojoj niko ne može ništa. Dakle, ja verujem da u ovoj zemlji ne postoji nadležna institucija koja može da uđe u firmu i da uradi analizu i da utvrdi činjenično stanje. Zato što, a čak i kad bi se to desilo, opet bi bilo nikom ništa, zato što čini mi se da odluku o tome ko će rukovoditi Srbijagasom ne donosi zvanični Beograd, nego zvanična Moskva. Kada je NIS 2005. postao akcionarsko društvo, iz njegovog sastava izdvojene su delatnosti za istraživanje, proizvodnju, preradu i promet prirodnog gasa, a preuzelo ih je novoosnovano javno preduzeće Srbijagas. Od osnivanja do danas preduzeće je imalo monopolski položaj u distribuciji, transportu i snabdevanju gasa za područje Srbije. Čak 80% potreba domaćeg tržišta zavisilo je od uvoza gasa preko Gazpromovog gasnog konektora iz pravca Mađarske. Nedavno je završen i magistralni gasovod Turski tok, kojim se ruski gas doprema i preko konektora kod granice sa Bugarskom. Srbijagas je jedini snabdevač gasom na tržištu Srbije, a manji prodavci gasa po unutrašnjosti u stvari su bili preprodavci Srbijagasa. Vremenom je mnoga takva preduzeća usled ogromnih dugova preuzeo upravo Srbijagas. I nisu samo lokalni distributeri završili na ovaj način. Zbog ogromnih dugova velikih industrijskih postrojenja, Srbijagas je konvertovao potraživanja u vlasništvo nad kompanijama MSK Kikinda, Toza Marković Kikinda, Staklara Paraćin, HIP Azotara Pančevo i mnogih drugih.
I dok je privreda gomilala svoje dugove prema Srbijagasu, tom javnom preduzeću su rasli dugovi prema Gazpromu. Zbog toga je prilikom državne posete Vladimira Putina Beogradu 2014. doneta odluka da Gazprom smanji isporuke gasa Srbiji za 30%. Srbijagas se zadužio kod Gazproma za neplaćeni gas za više od milijardu evra, a kao i uvek do tada, država je na sebe preuzela servisiranje tih dugova. Istorija Srbijagasa je, zaverovali ili ne, dakle, to preduzeće godinama isporučuje gas nekoj firmi koja mu ne plaća gas. Na kraju, umesto da tuži ili da naplati ili šta god, on taj dug pretvori u imovinu i Srbijagas postaje vlasnik. U jednom momentu Srbijagas je bio vlasnik 15 ili 16 preduzeća u Srbiji. Imao je farmu živine. Ja sam se u jednom svom tekstu šalio sa tim, odlično, pa to je genijalno strateško partnerstvo, imaju piliće, imaju gaz, samo da peku još i da počnu da prodaju pečene piliće. To je pitanje umešanosti državne politike i socijalne politike, jer iako Srbijagas ima sve preduslove da posluje i profitabilno, evo, primjera radi, njihovi godišnji prihodi prema poslednjim izvorima iz APR-a su bili 780 miliona evra sa 1000 zaposlenih. Naprimjer, Elektroprivreda Srbije ima 3 puta veće prihode, ali 25 puta više zaposlenih, i to samo na papiru, znači zvanično. Tako da imaju sve preduslove, s obzirom da se bave prirodnim resursima, da budu profitabilni. S druge strane, podsjetit ću da je Gazpromu jako dugo bilo i zabranjivano da naplaćuje neke od tih potraživanja, jer bi to značilo stečaj i otpuštanje za više hiljada ljudi. Pored toga, nije samo pitanje bilo vezano na taj način sa socijalnom politikom, njima je bilo zabranjeno i individualne korisnike da isključuju, ja mislim da i dalje to ne čine, znači sa te strane dugovanja rastu. Naravno, Rusija nastavlja, Gazprom nastavlja da isporučuje gas i on nema nikakvu obavezu da vodi socijalnu politiku prema Srbiji, i onda njihovi dugovi rastu i to se završi tako što država dopusti jednom komunalnom, u principu, preduzeću koje se bavi komunalnim delatnostima, da preuzme i Azotaru, da preuzme i druge gasne firme, da se bavi i uzgajanjem pilića i tako dalje. A kada ti dugovi narastu, da ih ona dogovorom na sednici vlade otpiše. Od osnivanja zapravo nema transformacije, ako ćemo iskreno. Dakle, to je bukvalno kontinuitet, i to kontinuitet koji za državu znači mnogo, naravno u negativnom smislu. I ne samo u novcu, jer u nekoliko navrata je država na sebe preuzimala dugove Srbijagasa. U jednom samo navratu pre 4-5 godina u Skupštini je prošao zakon koji u javnosti skoro niko se nije ni okrenuo za njim. A tim zakonom je 1.200.000.000 evra dugova nabačeno građanima Srbije. Imamo i političku štetu, jer to što Srbijagas nije reformisan u skladu sa evropskim standardima koči proces napretka Srbije na evropskom putu, ako uopšte i vlast i želi taj napredak na evropskom putu realno. Ali definitivno, dakle, mi već nekoliko godina slušamo upozorenja da mora da se odvoji distribucija od drugih delatnosti, i non stop slušamo jednu te istu priču i non stop slušamo svađe između resorne ministarke, evo je ponovo Zorana Mihajlović, ona je bila u prvom mandatu, u prvoj vladi bila ministarka za energetiku, prošlo je umeđu vremena, evo sad 9 godina, i mi smo praktično na istom početku i sve to košta. Umeđu vremenu Srbija je postala kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Kao takva, zemlja je bila u obavezi da svoje zakonodavstvo upodobi sa regulativom Evropske unije. To je podrazumevalo i diversifikaciju gasnog sistema u Srbiji i omogućavanje konkurencije. Takođe, to je značilo transformaciju preduzeća iz oblasti energetike. Srbijagas je u taj proces pristupio 2015. godine. Osnovana su dva nova preduzeća, Distribucija gas i Transport gas, međutim sa 100%-nim ulogom Srbijagasa. I dok Transport gas beleži kakve takve poslovne bilanse, Distribucija gas nema promet i nema ni jednog zaposlenog. Tako je bilo donedavno. U energetskoj zajednici ukazuju da Srbija godinama krši ne samo pravila Evropske unije, već i sopstvene zakone. Srbija je unela odredbe o razdvajanju u skladu sa trećim energetskim paketom već 2014. ali sve ove godine krši sopstveni zakon o energetici. Na području gasa već
8 godina imamo otvoren prekršajni postupak, to je najstariji prekršajni postupak unutar energetske zajednice protiv neke zemlje i to sve zbog nerazdvajanja Srbijagasa. Nerazdvajanje Srbijagasa je na snabdevača, znači Srbijagas i operatera prenosnog sistema, Transport Gas Srbije, drugo preduzeće, je prepreka iz u pregovorima sa Evropskom unijom i pre svega to šteti potrošačima gasa u Srbiji. To nisu ni prve procedure koje je energetska zajednica pokrenula protiv Srbije, to ima više problema. Podsjetiću da je rešavanje pitanja energetike, to famozno poglavlje 15, veoma važno, zato što nije to samo ekonomsko pitanje, to je pitanje geopolitike i bezbednosti. Tako da u okviru te energetske zajednice Srbija već neko vreme dobija penale. Sad, evo primjera radi, Hrvatska je poglavlje to 15 za energetiku otvorila i zatvorila u roku od 2 meseca, bez ikakvih problema. Mi nismo na putu ni da ga otvorimo. Između ostalog zbog gasovoda, to jest gasne infrastrukture koja treba da se izdvoji od proizvodnje gasa. Pa to je, ovo me sad podsjetilo na ono vreme samoupravnog socijalizma, kada su osnivani OURI i SOURI, složena organizacija udruženog rada. Ovo je bukvalno to, preslikano. Dakle, vi ste samo formalno na papiru napravili dve firme, pri tome to preduzeće funkcioniše na isti način kao što je do sada funkcionisalo. Ima istu upravu, ima isti menadžment i zahvaljujući tome što imamo nekoliko odvojenih preduzeća u kojima je Dušan Bajatović ili predsednik upravnog odbora ili direktor ili šta god, čovek vuče 5-6 primanja i sve ukupno je to preko već 30-40 hiljada evra mesečno. I sve to legalno. Prevagnuće ono što Gazprom smatra da je potrebno, pri čemu bih ja otišao možda i korak dalje. Ja sam siguran, na primer, nekim čudom, ne tako dalekim čudom, da SPS nestane ili ispadne iz vlasti da bi Bajatović ostao na čelu Srbijagasa. I to vam je dovoljan primer. Čak mislim da ne bi morao ni da uđe u SNS, ali bi ostao na to mesto. Mislim da je njegova pozicija na čelu Srbijagasa toliko personalizowana da i u očima javnosti, i u očima poslovnih krugova, i u očima Ruske federacije, kao da to preduzeće i ne može da postoji ako tu nije Bajatović. Gledajući poslovanje, teško da će tu nešto skoro da se raspetlja, uprkos najavama o kojima smo pričali, recimo ministarke koja je postavila neke rokove za početak primjene ovih direktiva energetske zajednice, mi nismo imali nikakav napredak se međusobnih optužbi. U stvari, optužbe s jedne strane, ćutanje s druge strane. Prst u oku energetskoj zajednici odnedavno je i prst u oku novoj ministarki energetike Zorani Mihajlović, koji je prvi potez bio medijska objava rata Dušanu Bajatoviću i najava konačnog početka restrukturiranja Srbijagasa. Za početak ga je izbacila sa sastanka na koji su bili pozvani svi direktori javnih preduzeća iz sektora energetike. Ubrzo je usledila najava restrukturiranja, a potom i zaključak vlade Srbije o potrebi reorganizacije Srbijagasa. Da, zato što kada se zove neke vlade i kaže vam prvo važno sastanke da dođete, to je nepoštovanje ne prema meni, nego prema vlade Srbije. Dakle, imate ovde ministarku koja Bajatovića istera sa sastanka, kao, pri tome, kako da vam kažem, kakva je to kazna? To kao ono kad nastavnica nemirnog đaka istera u dvorište da se igra, pa on je to jedva dočekao. Tako da je ona njemu učinila zapravo uslugu, a s druge strane je pokazala nemoć. Pokazala je da ona ne može ništa da mu uradi. Bajatović je čovek koji je alfa i omega gasnog sektora u Srbiji, čovek koji očigledno ima i privatne i poslovne razrađene veze i podršku i zaleđinu u ruskom Gazpromu i samim tim to je možda bilo dobro da Zorana oseti, ajde tako kažem, u trajanju 12 minuta kako to izgleda kad stvarno imaš neku političku moć i snagu, ali u stvari to je bio samo jedan kratki igrokaz, ja bih rekao intermeco,
koji je odmah bilo jasno ne može ništa da poremeti. On ima sigurno zlatni padobran, ali kako da vam kažem, nije važna plata od 30 ili 40 hiljada evra ako kontrolišete preduzeće koje prihoduje 800 miliona. Da, jeste, ta njegova visoka lična primanja su ga učinili nepopularnom osobom, predmetom posprednih pesama i tako dalje. Ali u principu, eto, ja mislim da je zapravo taj sukob na relaciji ministarka i direktor Srbijagasa u suštini upravo bio to da je gospođa Mihajlović znala da je on izuzetno nepopularna osoba i da je time između ostalog htela da najavi da će njen resor raditi nešto drugačije do sada, ali ponavljam, nismo videli rezultate takve glasno najavljene politike. Na kraju je sve to palo u vodu, ja bih rekao i SPS je uspio i dalje da se održi na površini. Prvenstveno zbog toga zato što je Vučićev pokušaj da se okrene prema Vašingtonu u vreme Donalda Trumpa je propao sa izborom Josefa Bajdena, što je nateralo Vučića naravno da se ponovo pokuša da se okrene Moskvi za diplomatsku zaštitu povodom Kosova i naravno da zadrži SPS u vladajućoj koaliciji. Ključan i simboličan trenutak je naravno bilo otvaranje Turskog toka tokom 1. januara, ja mislim da je bio 1. januar 2021. kada je na ceremoniji otvaranja bio Dušan Bajatović prisutan, ali Zorana Mihajlović kao ministarka energetike nije bila pod veoma dubioznim obrazloženjem da ide na službeni put. Znači, to je bila jaka simbolika da su SPS i ruski faktori dalje u igri u Srbiji. To što ona nije bila tu ne mora ništa da ukazuje, sem eto, potencijalno sukoba s Bajatovićima. To što je ostatak i državnog vrha došao, opet nije ništa neuobičajeno s obzirom da dolaze na sva otvaranja svih infrastrukturnih projekata gde se lomi pogača i prikazuje kako pare poreskih obveznika idu na najbolji način u investiciji. Poštovani gospodine predsjedniče, sve u redu. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani gospodine ambasadore, poštovani kolege, завершена є зграда магістрального газовода від границі з Бугарським до границі з Маджарським. Ізвершен є комплектом низ іспитування і радова на припремі за опущення газу в цивово. Заедно з нами участвували у зграді цього газовода. Я вам чекам на огромном послу уреденом, нарочити у останніх неколіко месеці. U izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije za 2020. navodi se da Srbijagas još nije razdvojio delatnosti, čime se sprečava pristup drugim akterima na tržištu gasa u skladu sa pravilima Evropske unije. Čak 95% transportne gasovodne mreže u Srbiji u vlasništvu je Srbijagasa. Nakon neuspelog pokušaja izgradnje gasovoda Južni tok, Bajatović i Srbijagas upustili su se u izgradnju deonice međunarodnog gasovoda Turski tok kroz Srbiju. Dužina gasovoda u Srbiji je 403 km, a kroz našu zemlju će prolaziti oko 14 milijardi kubika gasa. Gasovod je gradilo mešovito rusko-srpsko preduzeće Gastrans, u kome 51% vlasništva drži ruski Gazprom, a 49% Srbijagas. Međutim, pravila Evropske unije podrazumevaju da jedna kompanija ne može biti vlasnik i gasa i gasovoda i da infrastruktura gasovoda mora biti dostupna i trećoj strani. Zbog toga su pregovori između nadležnih institucija Srbije i energetske zajednice bila u zastoju od aprila 2019. To sve zavisi od Srbijagasa, od jednog čoveka koji vodi Srbijagas, a naravno vlasti su tu da implementiraju zakon. Sve to ne može zbog toga jer Srbijagas insistira na svom monopolu. Iako je srpski zakon od 2015. godine već to zabranjuje, ali se ne poštuje. Ne deluje mi da postoji bilo kakva ozbiljnije razmišljanje o toj diversifikaciji, da se ne razmišlja o alternativama. Sada, delimično je tačno to da za sada ruski gas jeste nešto što se ne može zaobilaziti, ali mene mnogo više zabrinjava činjenica da se o diversifikaciji, čak i o hipotetičkoj, dugoročnoj mogućnosti ne razmišlja u trenutku kada je za celi zapadni svet, ja bih rekao, diversifikacija energetskih izvora postaje jedno od
ključnih, ne samo ekonomskih pitanja, već isto tako i političkih i bezbednosnih pitanja. To pokazuje i da naša vlast u stvari ne haje za proces evropskih integracija, da su to za njih neki papirići bez značaja, kao što je za njih papirić i ustav i zakon, dakle potpuno nevažno za njih. Drugim rečima, oni nemaju motivaciju da će zatvoriti neko poglavlje i samim tim njih ne plaše packe, negodovanja, kritike iz Evrope koje dolaze i po pitanju reforme energetskog sektora. Problem je što Vučić i ovaj režim misli da to kako može da laže građane Srbije, može da laže i Evropu, ne može. I turski tok je specifičan u Srbiji samo po tome što ruska strana ima većinski vlasnik. Nigde u nijednoj drugoj zemlji nema 51%. Ima do 50%. U Srbiji ima 51%. I to lagano. Da li će i kada i da li će ikada zapravo se položiti računi za turski tok? Ja se sećam kako smo krajem 2019. godine slušali od predsednika Vučića i od direktora Republičkog zavoda za statistiku Miladina Kovačevića kako je te godine, po priznanju same kompanije, u turski tok uloženo milijardu i po dolara ili evra. I šta? Šta mi imamo od tih milijardu i po evra? Je li potekao jedan kubik gasa tuda? Ja sam, ako je predsednik Vučić rekao da će se to srediti još ove godine, onda sam, ne znam kako će to ići, ali siguran sam, mislim, stvar nije crno-bijela, moram da kažem, jer Srbija Gas ima velike kredite za izgradnju novog gasovoda, slika nije sasvim crno-bijela, ali fakat je, Horgoš je prazan i ne upotrebljava se i to je šteta za potrošače gasa u Srbiji. Mi smo priključeni na dva gasovoda od kojih kroz oba protiče samo ruski gas. Ono što je dodatni problem jeste to što se insistira na tome da se razdvoji takođe vlasništvo, odnosno da kroz ako su Rusi vlasnici gasovoda, da to ne mora da znači da ne sme, da znači da tim gasovod može da se transportuje samo ruski gas. Kao što verovatno građani Srbije možda i ne znaju da to što elektroprivreda ima, elektrodistribucija ima svoju prenosnu mrežu, ne znači da se njome pronosi samo struja, distribuira samo električna energija koju proizvodi EPS. Ovako, kao što je sada, to bi otprilike izgledalo kao kad bi neko rekao, dobro, mi smo vlasnici autoputa i ujedno smo vlasnici i recimo, autobuskog prevoznika, recimo Laste. Laste je vlasnik i autoputa, recimo, i preduzeće koje se bavi transportom ljudi, ili tako. I samo lastini autobusi mogu da prevoze ljude ovim autoputom. To je prilike tako. Šta ako oni odluče da neće da puštaju gas iz Azerbejdžana? Jer ipak oni imaju upravljačka prava u tom smislu. Ili neće tečni gas iz Grčke? Mislim, to su neka pitanja na koje treba da odgovorimo pre nego što krenemo da gradimo interkonektor i pre nego što treba da uspostavimo kao dodatnu tu diverzifikovanu način distribucije. Da ne bi ispalo da samo Rusi rade takvu stvar u Srbiji, da samo Srbija sa Rusijom ima takve aranžmane, aj pogledamo malo na drugu stranu, pa onda vidimo kako izgleda izgradnja puteva, recimo mostova, železnica. Tu se prave direktni aranžmani sa Kinezima i opet možemo kao motiv da tražimo i to, dakle i političku podršku, ili i to i još nešto drugo što spada u koruptivni korpus, ali radi se i sa Amerikancima, evo Moravski koridor, radi se isto to i sa Francuzima. To je priča koja je u najavi već 10 godina i više i koja će sada biti vrlo brzo po svojoj prilici realizovana, to je Beogradski metro. Dakle, očigledno, to ima i svoju ekonomsku, i svoju političku, i svoju, po svojoj prilici, koruptivnu dimenziju. Dakle, to su vrlo kompleksni odnosi i očigledno vlast, u tom smislu naša vlast, nema miljenike. Dakle, radi sa svima koji su spremni da uđu u takve aranžmane. Ja sam izuzetno sretan što je ministarka postala potpredsjednica Zorana Mihajlović. Ona je izuzetno, mislim, sasvim zna za sve probleme i dosta je ambiciozna i odlično sarađujemo. Tako da sam veoma optimističan da će se sad reforme konačno pokrenuti. To čak i SPS, kada bi sad ispao iz vlasti, ja nisam siguran da bi oni mogli da smene Bajatovića sa tog mesta. Zato što, na kraju krajeva, Gazprom ima 51% u turskom toku,
Prema tome, oni se pitaju, on njihov glas, oni imaju zlatnu akciju, od njihove odluke zavisi, a ja nisam siguran da su oni spremni da menjaju čoveka koji im odgovara i koji radi. Srbijagas pominjao se nakon 2012. i u slučajevima masovnih hapšenja odgovornih za zloupotrebe u Pančevačkoj azotari, prilikom prodaje regresiranog veštačkog đubriva, kada je jedan od uhapšenih bio i ministar poljoprivrede Saša Dragin. Akciju je sprovodila radna grupa koju je državni vrh formirao da bi se razotkrile 24 sporne privatizacije u Srbiji. Te godine policija je otpočela i kontrolu poslovanja Srbijagasa, koji je u to vreme zbog velikih dugova za neplaćeni gas bio zastupnik kapitala u Azotari. Mi smo ušli u Srbijagas i počeli smo početak početnih provera. Šta nas zanima? Javno preduzeće Srbijagas, mislim da svi znaju da je jako veliko i da je jako razuđeno. A nije to samo snabdevanje gasom. Pa sve nas zanima. Ili ništa. Nema treće. Nema treće, a da je zakonito. E, to je bio sad već problem. Oni su mogli da podnesu neke provere ograničene i da se s tim bore, ali jednostavno nisu mogli da poveruju službenici u Srbijagasu da nas zanima sve. Taj prvi čin je zapretio da nam bude i zadnji, da više ne odemo nikad. I onda sam ja praktično na svoju ruku odlučio da odem još jednom. Kada sam došao u Srbijagas, znači, čuđenje, kao da je duh na vratima. Vi opet došli. Pa, misli se, pa šta opet došli? Pa nismo ni počeli ljudski da radim. Ali očigledno je to negde dogovoreno da je završeno sve. I prikupili smo još nešto malo materijala da bi videli o čemu se radi. Ja sam onda sastavio izveštaj o tim utvrđenim početnim činjenicama sa okvirnim predlogom plana daljih aktivnosti i već neki naredni dan na sastanku sa načelnicima radne grupe ja sam dao taj dokument, više Srbijagas niko nije spomenuo. Godinu dana ranije državna revizorska institucija kontrolisala je poslovanje Srbijagasa i ustanovila da je mimo zakona o javnim nabavkama potrošeno skoro 46 milijardi dinara. Revizori su utvrdili da Srbijagas uvozi gas bez zaključenog spoljnotrgovinskog ugovora. Kako su tada rekli revizori, potrebne papire dobijali su na kašičicu, što je otežavalo njihove pokušaje da utvrde kako su u tom preduzeću trošene pare. Ustanovljene su brojne nepravilnosti, a samo u oblasti javnih nabavki Srbijagas je zaključio ugovore vredne 22,5 milijarde dinara bez tenderskog postupka. Najveće stavke su činili krediti u vrednosti 11,9 milijardi dinara i ugovori o izgradnji gasovoda od 10 milijardi. Državna revizorska institucija je protiv Bajatovića i Srbijagasa podnela prekršajnu prijavu, ali je postupak kasnije obustavljen zbog zastarelosti. Mi smo između ostalo pratili način na koji su oni obavljali javne nabavke vezano za pribavljanje finansijskih usluga, kredita, osiguranja, tako nekih stvari. Ni u jednom od tih postupaka koji je u to vreme zakonom bio regulisan kao obavezan, u smislu da je obavezno morao da se primeni zakon o javnim nabavkama i procedura javnih nabavki na nabavku kredita i drugih finansijskih usluga, nije bio primenjen zakon o javnim nabavkama. Dakle, oni su išli u direktno pogađanje i tako su pribavili ne malo para, nego nekih 100, nešto više od 100 miliona evra. Podneli smo tu krivičnu prijavu negde novembra 2013. godine. Evo, sad smo na početku 2021. I ništa se s tom krivičnom prijavom nije dogodilo. U par navrata mi smo pitali nadležne, dakle tužioca, šta se zbiva, kakav je status predmeta, jel se to po tom pitanju nešto radi. I dobijali smo odgovor od njih, to moramo da priznamo, i oni su uvijek bili slični i glasili su da je to kod policije ili kod Srboboka, da je to negde predato, da se na nešto čeka i otprilike čim to bude nazad vraćeno njima, oni će nešto da urade po tom pitanju. Evo, 8 godina je prošlo, odnosno 8 godina teče, oni ništa prema našim saznanjima nisu uradili.
Pa da postoje dokazi, jel te, ona stalna floskula, institucije bi trebale da reaguju, ali eto, ja mislim da najveći problemi sa poslovanjem nisu bili tu, nego nenamensko trošenje novca. Dobro, i to spada u nenamensko trošenje novca, ali tu prevashodno mislim i na javne nabavke koje su obuhvatale i te infrastrukturne projekte, znači raspisivanje istih bez adekvatno ispunjenih uslova. E sad ovdje imamo situaciju da oni direktno ugovaraju, dakle umjesto da se sprovede postupak nabavke, obezbedi konkurencija i time posljedično smanji cena usluge, dakle neko će reći kamata je 3%, neko će reći ne, nego 2,8, neko će reći 2,6, neko 3,3 i onda dođemo do onoga što je najpovoljnije, dakle vezano i za kamatu, i za rok otplate, i za druge elemente koji su bitni za pribavljanje te usluge i za trošak koji država ima, odnosno javno preduzeće u tom poslu. Ne, oni direktno pogode posao sa jednom firmom i time automatski nanesu štetu svakom drugom ko nije mogao da učestvuje u postupku javne nabavke i nije mogao da iznese svoju ponudu, da izađe sa njom, a ovima direktno pribave korist. Pančevački tim radne grupe za razotkrivanje 24 sporne privatizacije u Srbiji je prilikom ulaska u radnu grupu uneo i svojevrstan miraz, jer su još 2010. počeli da ispituju zloupotrebe prilikom prodaje regresiranog veštačkog đubriva iz Azotare. Umjesto kod poljoprivrednika, đubrivo je završavalo kod fiktivnih firmi. Praktično, prehrambenu industriju, industrijska preduzeća kojima nije namenjen regres i koja nemaju neku realnu potrebu da ih država regresira zato što komercijalno posluju i oni nisu ugroženi, njima to nije bilo namenjeno. Imamo da u stvari isporuka ide njima, a da se prave ugovori o preuzimanju duga, da oni preuzimaju dug PKB-a za to đubrivo koje PKB nije ni kupio, niti mu je trebalo. On je samo teo na neki način da pomogne Azotari, a direktor je pomogao samom sebi tako što je kasnije zaradio krivičnu prijavu i pritvor. I to je jedna provera koja se završava vrlo lako i jednostavno rutinski. Međutim, dirnuli smo u najviše krugove političke moći i to jednostavno nismo mogli da radimo. Trpali smo strašno veliki pritisak i moj odsek, pa eto i moja malenkost, i dočekali 2012. godinu kada je počela radna grupa i kada smo poverovali, naivno verujući da će se nova politička vlast obračunati sa svim kriminalom, a vidimo da ga je ona sama uznapredila do neslućenih granica. Da, o tome govorim, da ima po ovoj zemlji postoje nedodirljivi ljudi i nedodirljive kompanije koje mogu da posluju kako god. I za njih zakoni kao i da ne postoje. Dakle, Azotara je samo jedan od primjera firmi na koje je Srbija gaz direktno uticao na poslovanje tako što su im bili dužni ogroman novac pa su morali da slušaju šta im se govori. I na neki način su i dugovi pretvarani u kapital, pa je onda na osnovu toga se direktno upravljalo takvim preduzećima. I uhapsili smo vezano za đubrivo što regresirano, što komercijalno, negde preko 50 lica, najznačajniji je bivši ministar poljoprivrede gospodin Saša Dragin, drugi za njim je zamenik generalnog direktora Srbijagasa gospodin Vujočić, koji je bio faktički direktor Azotare, iako je njegovo radno mesto zvanično bilo iskazano kao predsjednik upravnog odbora, a također on je imao zvaničnu i funkciju zastupnika društvenog kapitala. I nama je malo falilo da to zaustavimo krajem 2012. godine. I praktično smo izustavili. Međutim, politička korupcija nam je pokazala da u knjigama piše istina. A istina ta koja piše u stručnim knjigama je da je ona neuništiva. Da ona može samo da se smanji, minimizira, da je prilagodljiva. Prvi put kad su došli do ozbiljnih nalaza, do ozbiljnih rezultata i kad je trebalo hapsiti i podnositi krivične prijave, obustavljeno je sve. Dakle, neko je procenio da bi to ipak bio korak više. Da je bilo sasvim dovoljno ovo da se napravi jedna predstava za publiku, da će ljudi biti time zadovoljni, a što izostaju posljedice, pa to će biti svakako potrpano nekom drugom temom. A tema ima koliko god hoćete. Jel mogu sad ja, pošto vi svi došli zbog mene, ja sam znao sam, tačno, znači, vi nema, gde sam ja, tu je problem. Tako, mislimo da ne treba ni da se branimo po medijima, niti mislimo da treba ljudima da se sudi u medijima.
Ko se ogrešio o zakon, treba da bude kažnjen. Ali to ne znači da treba da uništimo Azotaru i da je vratimo špekulantima. To je kriminalistička psihopatologija. To je nešto što je maltene sumanuto. Kao iracionalna ubistva, ljudi koji imaju iskrivljenu svest i koji uopšte nemaju značaj tih svojih dela, eto, to je slika iza naših leđa. Da li je moguće bez Rusije rešiti gasnu jednačinu u Evropi? Odgovor je ne. Ali ako je odgovor ne, šta se onda dešava sa ulogom američkih isporučilaca? Kako Evropa, koja pre svega kroz regulatorne norme, ali ne i sa mogućnošću substitucije, želi da smanji geopolitički uticaj Rusije na evropsko tržište? Mi hoćemo da znamo šta su nam izbori, a Srbija mora dobro da razmisli za koga će se vezati. Deo je nadahnutog govora Dušana Bajatovića na jednom od naučno-stručnih skupova iz oblasti energetike, koje je održao sa svojim ruskim poslovnim partnerima. Pa čujem da pišti nešto, Bajatović. A ovaj kriminal, dakle državni kriminal, korupcija kao kriminal, korupcija kao protivzakonita privredna delatnost, je najveći, najobimniji i njegove su posledice najteže. Ne samo finansijske, ne posledice po javne resurse, nego i posledice po društvo, po osjećaj pravde, po osjećaj, kako da kažem, smisla življenja u jednoj zemlji. Postigli su cilj. Trebalo je izvući novac, na neki način, o cenama, o vrednosti, o svemu tome. Pa to je, znate, mi smo sada na oceni nula. Znači, nismo dobili još ni jedinicu. A ta pitanja bi bila negde za 11, za doktorske studije. Naravno, sve smo mi to mogli da uradimo. I sve to služba ima kapacitet da uradi, i danas i tada, ali treba se čekati samo političku volju koja neće biti dok je ova politička vlast. Jer ja bih rekao da je za srpske političare jednostavno to najjeftinija opcija, jer oni jednostavno polaze od sledeće pretpostavke. Polaze od pretpostavke da je što zbog frustracije građana politikom Zapada, počevši od 90-ih na ovamo, što kao emotivna reakcija na nezavisnost Kosova, ruska popularnost zaista doživela ogromni porast. I onda ali sa druge strane, oni isto tako shvataju naravno i gde su realne pare države, gde se građani školuju, gde s kim trguju. I stoga je za njih onda, kako bi njihove političke partije opstale i bile konkurente na srpskom političkom tržištu, njima je najjeftinije onda da vode tu politiku balansa i da pokušavaju na taj način da objedine glasače sa pomešanim emotivnim naklonostima. Postoji to negde uverenje da Rusi baš i ne vole ministarku Mihajlović i da nisu baš ni srećni što se ponovo vratila na mesto ministarke energetike. Ali, s druge strane, ne bi bilo dobro da bilo ko sa strane određuje ko će ovde biti ministar za ovo ili za ono. Lično, meni smeta neki stavovi ministarke Mihajlović, pogotovo što se tiče mini hidroelektrana ili tako nešto, ali što se tiče gasa i razdvajanja, restrukturiranja Srbija gasa, tu je potpuno u pravu, ali, nažalost, tu je ona u manjini i ne može ništa, kao da su joj ruke vezane. Imamo indicije da određene velike sile koriste i energetsku politiku manjih kako bi vršile pritisak ili ostvarile svoj uticaj, ali sada da govorimo da je ovo sukob Kremlja i Bele kuće, možemo samo da napravimo konjekturu, ništa više. Pored toga, eto, vidjet ćemo da li će se išta desiti u predstojećim mesecima, vidjet ćemo šta će da se desi nakon izgradnje interkonektora, jer očekujem zapravo da će to da ide po planu, uprkos ovim preduslovima koji nisu ispunjeni, a da li će doći do direktnijeg mešanja neke velike sile, predstoji da vidimo. Kada gledate i kada vidite da se neko ukrcava na Titanik, a znate da će onda potone, i govorite nemojte da idete, ljudi, ne. Znači, i onda samo čekate da vidite koliko je tamo ljudi se utopilo, udavilo, koliko je nestalo. Znači, svima nama koji smo radili na tim poslovima je bilo apsolutno kud plovi ovaj brod. A njegovo ime je Titanik. Eto, to je moj utisak.